Ajde, ustala si previše. Čekaj. Bože. Yes, yes. Na čelo, na čelo. Ajde, mrš vajgra jebote. Ja čekam ko idiot jebi se. Pa čekam ko idiot. Pa čekaj, stani. Mogo si, mogo si nazad kuba. Pa nije zvao. Pa žalo. Stani, stani. Stani, stani. Pa čekam te dva sata, te zove. Pa jebi se jebao, te šta hoćeš više od mene, zvao si ja. Pa šta hoću, mogu se... Sam zvao tebi u maju. Što nisi ti nazvala mene? Pa zato što sam i prošle nedelje te zvala, šta ja sam idiot. Ne može, to tako moraš nazvat stalno. Pa kako će ovo se znati? Pa što mi dosađuješ, što ti izašao sam s drugom, a što mi dosađuješ, šta imaš da me zvala? Pa zato što sam mogu nazvat. Pa nazvu, ne nazvu, led spavaj, ne interesuje. Ja šta ću, pa moglo te auto uzeti. Pa idi jedi grab kuhaj, šta pravi. Pa idi jedi grab kuhaj.